Došli ste ko mene na moj ranč. Ja sam odem došao ka prijatelj, jednome mome prijatelju, susjedu, i zaljubio sam se odem u ovo selo. Zove se Gizdavac. Ovo su njihovi bunari. Nije puno njih naučilo i plivat. Zato se ja hvalim da imam i ja bazin, a niko ne mora znati da su ovo bunari. Eto, to je. A sad ćemo krenuti u moje odaje. 9. Ovo je moj broj telefona, nemojte zvat kad spavam. Amo dalje, ovo su moji pasi. Nešto manje više udomljeni, jer ja čovjek koji ne kupuje pase, nego ih udomi. To mi je važnije od svega. Ovo je moja reklama, s obzirom da sam ja dite Splita. Pa evo, ovako će mi se izvat moja gostiona na crno. Da, nemojte dolaziti jer vam neću ništa platiti, samo je za prijatelje i društvo. I ovaj, šta sam još htio reći, od mojih prijatelja ima i doktora, i političara, običnih ljudi, mlinara, školovanih, neškolovanih, svima su vrata otvorena. Evo sad smo ispred moje improvizirane konobe. Ona služi za period prolića i lita. Amo malo vamo, malo dalje. Je ona kućica skromna, kao Ivice i Marice iz priče. Tu se družimo zimi, tu je samo jedna soba i veliki dnevni boravak. Dole su mi bila magarica, a sad sam, više nije magarica, sad tamo držim kokoše, jer volim jaja piti. A evo. Ovdje su mi drva, tu mi se znalo dogoditi da mi nije niko iz sela ukrao, ali bi došao čovjek iz Splita, kako zna da ja imam drva. Sad sam ovdje napisao, ne diraj se u drva, opasan sam. Plaćen i kupljeno, što je prava istina, evo malo mi kosa biži. Ovo je tako. Ovo je moj raj. Ovdje perem sude, vamo roštiljaje, tu je peka, tu su komaštre. Tu je sve što meni treba, ovo mi je mali frižider, nikad nije prazan. E, ja sam zato, sad ću ga otvoriti da se vidi. Pa sam napisa, ima tu pive, ima vina, ima viskija, ima jaja, ima i nešto i mesa. Zato sam i napisa, možeš piti i nemoj krasti. Ovo su sve moje ljubavi, sve moje ljubavi. Ja sam bio jako zaljubljive prirode. A šta ću, taki sam, kaki sam. Ali to ja se ne bi minja za bojega. Eto, to su neki mali članci. Ja, ovo mi je prva žena. Ovo mi je ovdje prva žena. Ovo mi je zadnja. A ove između neću spominjati. Ovo su mi samo, moram reći, prijateljice noći. A to mi je sestra sa Obamom u Americi, ona je malo više za politiku, kao što ja nisam. I ovdje mi je oporuka od tete lepe s moje. Tu sam upao velike novce, samo što su neki lupeži prije mene potrošili. Ovo sam ja kad sam bio mlad. Ovo smo u Smojinoj sobi. Smojinoj sobi. A na ovaj instrument gledam sve uspomene. Šta sam imao snimljeno na kasetu. Eto. I pivica je moja uvijek ovdje. I ljudi moji, Bog vam da zdravlje kad naletite, ja sam tu.